Saša Markov je u finišu imao velike probleme sa sudijom posebno, a mada ih je bilo tokom cele utakmice. Pamtiš ovakve mečeve? Ovo je stvarno jedna sramota, sramota srpskog fudbala. Ovo što smo danas doživjeli, ja verujem, bar ja u svojoj karijeri do sada nisam doživio. Da neko se bori tako protiv naše ekipe, protiv naše igre, opstrukcije igre i to stvarno nisam vidio do sada. Stvarno ne pamtim takve stvari. Šta je ono tamo kod onog duela? Oni su pokušavali na svaki način... Šta je sudija govorio? Dok me je psovao njihov protivnički igrač, sudija je govorio o njemu da ne može on to, da nema pravo, a opomene nikakve. Znači, kriterijum prema nama, suđenje, mislim na suđenje prema nama i prema njihovim igračima, katastrofa. Znači, 90 prema 10 je suđenje bilo za njih. Tako da, ovakvim suđenjem mi teško možemo nešto da uradimo. Iako imamo najbolju ekipu u ligi, oni jednostavno ovako mogu da nas... Šta je sudija govorio tokom utakmice? Sudija se ponašao prema nama kao da smo mi Ćuprija, a ne da smo mi Radnički i ne da smo mi ekipa koja se bori za vrh. Bio vulgaran, grub, šta je pričao? Sudija nama nije dozvoljavao ama baš ništa. Ništa što se tiče i fudbala i reči. Nismo mogli da mu kažemo sudija zaštiti nas. Kad mu kažemo sudija zaštiti nas, on nas opominje da će nam dati žute kartone, crvene kartone. Stvarno jedna sramota. Čujem da je govorio njima da padaju, da će svira. Jeste to. Pogotovo zadnjih 10 minuta. Oni su punili naš 16-terac i govorili su im padajte da vam sviramo penal. Znači, jednostavno sramota. Bruka. Bruka i sramota.